Ovog vikenda sam opet na žablju. Upravo sam sve zabacio, nahranio mesto. Kako sam spustio spod štap, krenula je i kiša. Planirano je nekih 24 sata ribolova, znači ceo dan. Poneo sam dosta spoda, oko 20 kg, imam možda 2-3 kg bojila. Probat ćemo sve. Imam jedno 3 vrste mamaca i tajger zrno, naravno i kukuruz iz spoda. Čim stane kiša, prezabacit ću, pa da vidimo kako ide dan. Ovo je sljedeće što ide na štapove, ima ga dosta u spodu, pa da vidimo da li će to da uzme. Danas u asortimanu tigar bojila bez arome, tigar bojila sa aromom, plamen shellfish i jagoda. Pa da vidimo šta se dešava. Trenutno su na štapovima 3 tajger zrna, pre toga su bila jedno sat vremena tajger bojila bez arome. Pa da vidimo šta se dešava, lepo sam nahranio, opet sam sad bacio jedno 5-6 raketa, ukupno možda 7-8 kg spoda je u vodi. Da privučemo ribu pa da krenemo da pecamo. Prošlo je prvih 3 sata ribolova, za sada ni bip, lepo sam nahranio sada i bojilama. Upravo sam, opa evo nešto trza, ovdje je lajner. Upravo sam prezabacio na 3 različite bojile, tajger bez arome, tajger sa aromom i plamen shellfish. Od ozgo sam im bacio na 40-ak bojila sa spodom. Inače, Boki je trebao jutros da bude sa mnom ovde, ali izgleda koeficijent ispale je bio veoma visok, pa se nije pojavio. Duva veoma jak vetar, suprotno od mene. Sad ima dve teorije, riba prati vetar, ili se nalazi kontra od vetra, nema trećeg. U ovom slučaju molim Boga da se nalazi kontra od vetra. Na vodi za sada 0 bodova, vetar duva nekih 50 km na sat, što se vidi po vodi, nisu baš idealni uslovi, ali ja se ne žalim, mirlim. Evo ga najizad. Mislim da javno. Ovi ovdje su zbog nebesno skroz. Lepo se bore. Na drugim mestima stvarno dođe po krpa do obali, onda malo fizi umere dole. A ovdje su jaki. Ja znam, u rumu je bio jedan, izvadio, i dovušao ga i lovačkom puštom da je zajedno. A riba stvarno nema skila, izvadiš na obalu, ona sama sebi skače po glavi. Nemoj da bude mirna dok je otkači. Totalno je blesava riba, ja ga zato ne volim. Ali kad ne radi riba i on je dobro. I dobro što je veliki. Uvijek je to 10 plus. Sarana. A, sarana? A zato i ne treba, jeftinija mislim da ga kupiš u radiju. Zato je namerno iz kave da vidimo bi kupovao. Da bi dobro rastio. Opa! Ajmo, djamazdo! Dobro, ima da sveti kilo. Dobro.
Mnogi pecara se izgube ribu, ovaj more doviše i onda ide i vitlar. Mora biti miren. To biti staloženiji, opušten. Riba je najopasnija tu sad u oboli, zato što je sakinje prevličko, begovi na kratkoj daljini, onda kida na ilone. Kafa ostala da se kuva. Opa! 17 kila? 17 kila. To je već riba. Ajde da ga pogledamo. Tako se to radi. Sad ćemo ovako. Vidim da li mogu da ga dignem. Evo ga, najzad upis. 17 kilograma amura. Prva riba danas. Na jagodu bojilo. Prelep. Baš velika riba. Boga mi ovdje samo ribore kao nigde. I ja sam se boga mi umorio. Boga mi težak je za nošenje. Osjeti se ovih 17 kila. Drčeš bo ti ga držiš. Da. Uvatilo me u leđe već. Ajmo nazad, momak. Ajde da so. Hvala druže, vidimo se. Aj kula. Baš jaj kula. Odlično! E, zato pesma. Sve jasno. Jesa, i krvi ti majka, i sve ti... Pa to, to se nauči sve. Eto, najzad i prvi upis. Amur od 17 kg, presrećan sam, uhvatio sam je na bojilu jagodu koju sam bukvalno prvi put sad napravio, zato što sam čuo da se ovdje lepo peca na bojilu jagodu. I evo, bukvalno je pola sata bila bojila u vodi kad se zategla bobina. I boga mi, bore se ovdje ribe. Do sada nisam vidio borbenijeg amura. Sem na ovom jezeru, stvarno. Gdje god sam pecao, uglavnom uđe kao krpa u meredov. Ali ovdje su zverski se bore ove amuri odavde, stvarno. Sad najzad kafu da popijem. Stavio sam bio kafu, isparila mi je voda dok sam zamarao ribu, morao sam da zatvaram ventil. Aj sad kafica.
Idemo, komad, dva. To je to. Imali smo tri udarce ukupno, jedna riba izvađena. Evo, opa, je to dobro rano. Jeste. Pustio. Ima zategu ga. Ovaj tebi pravi kao. Daj im redov. Ajmo, daj im redov da ga spakujem. Kez. Sreća, sreća, radost, uživancija. Ajmo leti. Isto na jazu. Samo džan. Odmotao. Čekaj da namotamo malo. Ne znam da li će biti ljubazan da izađe. E, to je amur. Uuu, gledaj što je nategao štap. Uuu, ga budo. Pa ja mislim on spreman za me redo. Gde ode čo? Ode ispod, tamo pre moj. Ispod mene ode, da. Evo ga. Gledaj kako savija ide. Gledaj ovo. I sjede ga i onak ne znam šta radi sa tom iklom i donesu i pušu u uvijek. Znači veštački skroz. Ali objasni ti meni odakle njemu snaga je. U treningu je? Baš i u treningu. Nego ne bi da ga, da mi ne pomrsi štap. Ko je iskula? Ali dobro je što se stvarno bore do kraja, okrene se na leđa na kraju. To ne, nigde tako ne bori, samo ovde. Ja ne znam, ovo ovako već 15 minuta ide. Da li mogu jednom rukom da ga izvedem, a? Težak, brate, kao tuč. Ovo traje, ja se izvinjavam. Opa. Kao je ajkula, je.
Ja ne znam, ovo traje i traje. Duvaj ga. Dali mu, gledaj. A bukvalno dve ove ribe izvrde. Ovo je stvarno lakše došlo do obale. Baš me zategnu drvo. Da viš, ne može ga okrene, vidiš, stavi. Nema snage. Usta ne cepne da ne spadne. Aha! Češ napolje glise. Aha! Češ dobiti sliku koji se traži. Uvijek, šta? Aj druže ti kod nas. Ljubav, si bio? Bravo! Daj da ga vidimo koliki je. Boga mi, nije sitan momak, a? Dobar. Boga mi, nije ovaj malo. Sad ćemo da ga merimo pa ćemo da saznamo. Moment, ja ću prvi, On će prvi ima ovaj ozbiljnu ribu. Svakom svoje. Čekaj samo nešto. Svakom svoje. A ja ću jednog... Ja ću jednog gospodina. Opa! 17,5 kilograma. Lepo smo krenuli. Boga mi. Po borbe je trebalo jedno 20 minuta sigurno. Pa poješće ga ovaj moj brat. Kaže šaran jamor se na podnose. Boga mi, a? Svaka čast. Prelepo. Isto je u pitanju jagoda bojila. Imali smo još dva udarca promašena i ovo je treći komad koji se okače. Vidi koliko stomak ima. Svaka čast. Vidi ga. Boga mi, nismo loši. Ekstra. Ajde da ga pustim. Češ, imaš kako ga otvaram? No, već snimam, samo nosim. Brate, osjećam ga u leđima i dalje. Druže, pozdravi kući, super si daso. Bokijeve bombone. Izvolite, Bok. Kako ti spom, momče? Kina by Kina. Ko hoće da očete sam? Pobegde šaran sa hranilišta dok ti napuniš jednu raketu, čovječ. A ti, šta je sa ovom tvojom? Polomljena, ali radi bolje od nepolomljena. Palo gde treba, a? Da. Bravo. Thank you.
Jeli Boki, odem na 2 minuta i na moje štapove ribu, a? Ne vredi, nemaš crven kapu. Nije crven dug s džaba. Neko, čudno je trza. Jel udara glavom? Ma ništa bre, kao da učem stabla. Možda i šaran onda? Ne znam. Nije, amor, evo udara glavom. Ali beži na levo, ko zna, saznaćemo. Pokupio sve. Jel jeste, ovo je moje? Ne tvoje, nego moje. A nije? I tvoje, da. Samo preš kaos. Gledaj ga mrsađe, još mi upadneš u vodu tu. Joj bože. Pazi dole štap. Jebi ga. Nećeš da pomogneš? Šaran ide ka nama, evo ga već na površini. Golać. A šta radi moja jagoda? Boga mi nije mali, debel. Evo ga. Bravo. Bravo Boki. Pa ne možeš da uđe, vi koliki je. Nije mali uopšte bre. Bravo. Bravo, bravo. Jedanesti 700, a? Ja. Bravo. Dobar, dobar. 120 grama ti 11. Ja mogu da uđem ukada, ajde. A? Koliko, 11 300, ne, 11 700. 11 700. Ima liniju korona koji ja. Kao i mi. Kao i mi. Bravo. Ajmo nazad. Svaka. Glava napred. Aha, pokrenuo se. Opa, čao debeli. Bravo, bravo. Vidi ga što odmara ovde. A gde što vuče stomak? Ogroman mu stomak, baš je ono... Podlegao koroni kao i mi, samo smo jeli i sedeli kući. Bravo, crven kapice. Čite u kadar, momci, a? Ajde, ako ćete. A? Evo, svi ribolovci u kadru, a? Koliko je, jedan ujutru? Svi mi pecamo, nema, kak je ženski grad, a? Pa kak? Jelina, vi kako je lep, vi kako se nakon strešio. Uuu, neko me je majko. Lepotan, trajnice. Možda nam i kažem nešto. Ajde ga vratimo, a? I brčići. Prava, liči malo na vas tineđeru. Da znaš. Još malo ide se kući. Ustao sam pre 5 minuta i prezabacio sva 3 štapa na kojima nije bilo ničega. Spavao sam možda nekih sat i po. Imamo još nekih sat vremena do sunca. Možda se nešto odigra u nekih tih sat vremena, ako ne, lepo je bilo i ovako, ja sam prezadovoljan. Par velikih riba, sasvim dovoljno.